Nada je nešto što traje, ne predaje se, nestaje. To sam verovao bez sumnje, ali istina je drugačija, burna. Nada umire tiho bez glasa, najsporije ali bez spasa. Može da nestane, može da nas prepusti k samoći. Nadamo se svemu, od života pa do kraja, ali najviše, najjače nadamo se ljubavi bez kraja. I kad nas boli, kad gubimo, kad više ništa ne osjećamo, nada šapuće tiho, možda će ipak biti bolje. A onda pukne nešto u meni, bez tona, bez glasa, bez sjaja. To je bila nada, moja nada, ugasila se bez oproštaja. Gde je nada? Gde je nada? Pitam se, šta ja tražim ovde? Je li ovo jedini put? Kako da popravim ono što ne znam da objasnim? Ne znam ni ime toga, samo osjećam kako boli. I znam samo jedno, izgubio sam ono što me držalo da volim. To je bila eksplozija u meni, koju niko nije čuo, ali mi je raznela dušu. Otišla je nada i sa njom sve što sam bio. A onda pukne nešto u meni, bez tona, bez glasa, bez sjaja. To je bila nada, moja nada, ugasila se bez oproštaja. Gde je nada? Ugasila se. I ostalo je ništa, i to ništa boli.